evo rasa za tebe ima. Da pitam za Gorana pošte. Dobro jutro, stigli smo u jedno živopisno mesto. Gratovo. Evo vidi. Evo ti ras. Čim? Pošto je rasa? 8 denara. Za što je ovo tako jeo? A koliko? Ozgan da nego jada. Gde ovo jada? A ima pijan. Zemlja što što jada? A kako tu, koliko tu dođe 8 denara i koliko evra, dinara, šta, kako, znam, odnos? I kako sada to upravo mjesto? Koliko je evro denar? Celata tava 10 evra. 70 broja ima. 10 evra 70, ceo taj kontejner? Da. Dobro, dobro. Idemo da sadeš celu kontejner. Da, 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 dobro, dobro. Ko je taj žalost? Ajde, ajde. Hoće li? Evo, idemo u vrdo. Eto, Gorane, 10 evra 70 komada. Znači, komad 60 dinara. A ti prodaješ po 40. Pričam sa Šejmom, pričam mu koliko je paprika. E. Kaškaval kralj. Koliko je? 400 dinara kilo. 400 dinara kilo. A koliko je denar, evro? Dinar 2 prema 1. 2 prema 1, a? 2 denara evro, ali tako? 2 denara evro. Evro denar. 1,6. Ne? 61 denar, 1 evro. Šta pričaš, Diduca? Dinar je evro, dinar ima evro. Aha, aha, aha. 61 denar, 1 evro, tako? Da, da. Znači 2 dinara. 2 dinara. Denar, denar. 2 dinara, denar. Da, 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 da. Nekaj vas. Da, da, da. Da, da, da. I koliko dođeš ti kačko ovaj dobro? Mislim, zapamte koliko rečem to denar. Ne, nije da biti. 2 dinara, denar. Kao i... To nije skupo evo, kako se uzim na kilo. To ali zavisi kakav. 800 evo. Ali to nije mogao sad kakav. Ej, sad. Nema način da se proba. Da se ne jedemo, a? Jabuke se jade. Evo, jabuke, 30. Nalazimo se u Kratovu, na pijaci. Prvo da vidimo pošto je kačkavalj, pa da idemo da pijemo rakiju. Laki je malo nervozan. Ne voli pijacu. Koliko? To je tine nego kod nas. A ne, dinara. Aha, aha, pa is. Dinara. Ne daj denara, onda bi bilo... A srteli mu? A srteli mu? Aj, se mi je trajane! Aj, se mi je trajane!